Ekipo. Dobro jutro, tačno je 9.31. Ne veruješ, pogledaj. Ja otvaram jutro sa dva rockstara. Nisam to kvalav, ne brinite. Sa mnom je i... prvi gost u istoriji jame. Roko, bukvalno te ne vide, brate. Brate, baš sam bio teatralan i makao sam rukama ovako, razumeš, znači... ja ću uzim trni tvoje ove za devojčice. Ne postavljaš pitanje, ovo je moj show, intro. X Me Energy powered by Rockstar. Ok, ekipo, danas reagujemo na kako napraviti tastaturu za 3 sata, odnosno vaše komentare sa tog klipa. Pa da ne tupimo mnogo, idemo po redu. Ovaj komentar smo pinovali, jel nas je dirno. Plazma Cyber. Hvala ti na ovome, od uvek sam teo napravim neki svoj model tastature, onako kako se meni dopada, moj kvalitet, moj oblik, moja tastatura. Smiley. Trenutno nisam u finansijskoj situaciji da ovo ispravam, ali ako si ikad okopa mojih materijala, javljam ti rezultate, poz. Pa poz, bake! Šalim se, svaka čast, lep komentar, 56 lajkova, druže, znači ovo podeli sa ribom, ekipom, svaka čast. Ne, ozbiljno, hvala vam od srca i uradili smo ovo zbog vas, koji si prokaz zilion godina. Pravi tastature, ali okej, okay, ajde, idemo dalje. Divni Proka odgovorio. Pa vrate, ja odgovorim kad napišem to, ako zatrebam pomoć, tu sam Proka. Znači, vrate, tu sam. Mislim, za tastature, nemoj me cimaš pozvam na ono koji komp da sklopim za 300 evra da igram Fortnite. Luka Paunović, zvani Paun. Možeš da počneš download ovog tvog oblika tastature? Jel možeš? Ok, ostavit ćemo u opisu ovog linka. Pa mislim da ćemo ostaviti. Nema veze, ostavljamo. Ostavit ćemo. Zato postoji jama, da nešto pojasnimo, da se družimo više. Dalje. Đorđe Ranković, zvani Đorđe. Super tastatura. Hvala Đorđe. Marijan Raničić. Ja tu gumu sa žice skinem zubima. Pa mislim, mi smo, ali pogledam sam zube. Ne valja, nemojte nikada ogoljujete žicu sa... to jest bužiš sa žice sa zubima, nije pametno, osim ako baš nema talent onda mora. Ali možeš i paljačem. Da. Jaje. Antoinae. Valjda smo dobro pošto. Jaje. Vidim budale po komentarima, kako možeš kupiti mehaničku tastaturu za 50-20 eura bez ovoliko posla. Prvo, niko vas ne tera da uradite svoju, lepo imati nekog i našoj ceni ko pokušava nečim da vas nauči, na kraju kada sve uradite, mnogo ćete lepši osjećaj imati sa vašom tastaturom, uglavnom da ne tupio mnogo. Naravno da je tako, pa mislim, da kupi tastaturu može svaka budala. Bukavno. Tako, znači imaš pare, glup si kao Tocilo, dao ti tata, jer ti tata mnogo bogat i... A mene prozivaš se? Tebi tata nije bogat. Ivi, okej, okay, ja sam našao prvom delu, okej, okay, okej. Okay. Ovaj, nije, stvarno, eks na stranu. To da smo napili, uzdravlje. To si kriv. Šalo na stranu, naravno postoji, za sve ako ćemo gledati tako, možeš da odeš i da kupiš u radnji. Ovo, jer cilj je ovoga što sam teo da vam pokažem kako zapravo možete sami da uradite nešto, da napravite nešto svoje, personalizovano, a i pritom teško da možete ovakvu tastaturu da kupite u radnji. Kako god imali para, nećete moći da kupite ovakvu tastaturu u radnji, jer zapravo ne postoji u radnji da se kupi ovakva tastatura. I pogotovo i da postoji, ne postoji za te pare sa tim mogućnostima, ali da ne tupimo. Dalje, Milan Cvejić. Kakva glupost. PUBG Balkan, super je, ali ne znam kako ja to napraviti. Zbog toga je Broka snimio ovaj video. Nekako video je da zapravljam baš zbog toga, druže, znači baš zato sam i napravio video, ono... Dobro, okej. Okay. Dobro, gledaj, vjerojatno si mlad, nemoj da se bojiš, cela suština zašto smo Proka, ja i cela ekipa u videoklipovima neposredni, zezamo se. Zapravo, jedini glavni razlog zašto to tako radimo je da budemo neposredni i opušteni, da se ne uplašite. Nemaš čega da se plašiš, možda sad ne možeš, ali ako te nešto zanima, učit ćeš, edukovat ćeš se, naći ćeš na Googlu, i doći ćeš relativno brzo do toga da možda napraviš. I zapamti, jedan put kada stekneš neko znanje, to ti je kao vožnja bicikla. Jedan put kada ga naučiš, više nikad ne možda zaboraviš, to znanje onda vredi za života. Upuno. E, ali onda je bitna stvar, jedan put padneš, razbiješ sve zube i kažeš, druže, ja ovo više neću da vozim. Ima i toga. Ima i toga. Luka Dalioski. Nemam ja živaca za to. Ništa, dalje. Dalje. FVG, FVG, peder si, imaš bradu kao grumuska da ti se seram. Pa ti šta je grumuska? Pazi,
ba, ali... Šta je gromuska? Čekaj da googlamo šta je gromuska. Ali ja ne... Možda nešto ne znamo? Znaš šta meni samo nije jasno, ono... Gdje ti nekom kažeš ovako, pazite, to ovako izgleda sad i morate javisam sa situaciju. Ja tebi kažem ako... Pederski! To je to, zar ne? Jesam u pravu, tako to... Šta je bre gromuska? To je neka čokolada iz Makedonije, šta je ovo? Ne znam, brat. Čekaj, imate još napad. Pedro si, ohohoho, imaš brade ko grumuska da ti se seram. Nemaš, ili ovo na makedonskom na kojem? Jeste. Ajo! Ja mislim da... Proka i ja smo dobri prijatelji, znaš, ja dobro moram tako mogu ovako nešto da uradim. Ne, nemoj. Rekica! Svaki sljedeći put kad ne budeš iznervirao, znači, bukvalno ćemo ti ovo podavu. Imaš brada kao grumuska da ti seram! I to je to, zapušim te. Ali bukvalno tu nema objašnjenja. Kako mi god da kreneš nešto da objašnjaš, ne. Kako je glupo dalje. No surname. Svi mi koji idemo, išli smo u ETŠ. Kukice, kvačice, inače ETS, šta je to? Elektrotehnička, super. Ali moment je tome što pazam... Mislio je vjerojatno da ima neki lajk ili nešto, ali vidim da ima samo jedan, vjerojatno se još jedan lik našao iz ETS-a. Moguće. By the way, na Instagramu ću ti postati sliku procesora što radim, radiš na procesoru. U stvari već je gotov, ali izjebali smo nešto kod LG ili OR i šta mi je ne da tražim da je greška ono što... Brate, hoćeš da mi kažeš da znaš da napraviš procesor, a ne znaš da napišeš rečenicu prosto prošli. A dobro, ovo je sve komplikovano. Kaže, stoji mi na stolu, pa evo već mjesec dana. No surname. Miko, molim te, sljedeći put polako udahni vazduh i napiši smislu rečenice. Samo ne možeš da skapiramo što sam napisao, ali zabavno je. Kako ne možeš, brate? Tebra, stoji mi na stolu već mjesec dana. Šta ti nije jasno, samo je pin promašio čovjek. Milan Rajić. Po mom ukusu bi bio, recimo, crni filament za 3D štampu, neproziran, ispod svakog tastera po jedna LED dioda da svetle samo tasteri, ili recimo da se ovaj filament oboji nekom kvalitetnom mat bojom siva tegi. Stvar ukusa naravno. PS, Dule, nabavimo još širi monitor. Ovo kratko, to bez 2,5 metra ne biva. Kad otvoriš članak da pročitaš, ubiješ kilometražu ko Šerpas. Dobri, ovej... Pojenta je tome što sam ja baš hteo da bude cela tastatura prozirna. Druga stvar, kad bi išao svaki led ispod, kad se ručno lemi, onda bi to dosta bilo posla. Računaš da svaki taster puta 32, to je 64 leda bi trebao da lemim za svaki taster ispod i da svaki taj spajam za žicu. Moguće je daleko od toga da nije, ali ovako je prosti i pritom svijeta cela tastatura. Tako da razumijem šta želiš da uradiš, ali ovo je prosti način. Može i to, ali bi bilo baš ono pain in the ass da ti sve izgledniš. Možda za neku premium varijantu. Da. Milanče, svako čas za komentar, sjajanje. Strajo Bennett. Pik što ti ruža onaj hordin znak ispod monitora. Rade. Ugasi se. Rade, znaš ti šta je horda? Slušaj me, znaći ćemo te. Kocka! Kocka! Srči tamo, Strajo Bennett! Bane, di Banu i Strajo Bennett. Strajo Bennett, nađi ga! Nađi ga tamo, brzo krećemo ga, naći. Naći ćemo te. Znači ako čim se odmakne manje, više nije ošte, onako ne terate na agresiju. Da, neko... Evo, bukvalno čim ako okreneš... Da, ja bravo, da te! Da, ako bukvalno... Da, čim odzumiraš... Neku srž... Agresija. Da. Ivan Jo. Jeftinije mi izađe da odem i kupim novu iz trgovinu ili preko neta. Dobro, ovo je... Ja mislim da se on dečko bavi muzikom. Znači, na kontu Sari Jo, verovatno Ivan Jo. Pevaj, druže. Pevaj, druže. Smiley pera. Ubijte se. Ti. Skyboy, imam pitanje. Da li neko može da pošlije 3D model jednog okvira kućišta? Hvala naprijed. Posla je Proka... Ali ćemo okačiti. Ok, reci mi Proko, gde mogu da skidaju sve te 3D modele? Pojent je to mi vidite sajt koji se zove Thingsgiver. Dobro. Ostavit ćemo link za to. Dođi ako malo ovdje budeš još ukazati. Hvala. Dobar dan, ja sam Aleksandar Prok, zvani Prok... Ne, izvinim se. Sve ok, samo budite. Kad uđem u glupan kadar, uhvati me to, znači šamaranje u mozgu, bukvalno. Dobro večer, imaš da na Thingsgiveru nađeš sve što se tiče 3D modela ili ti da izrade, imamo upravo pozivni štampač, jedan štampa, nešto lepo. Da, ba idaj, pogledaj. Ne znam da možda vidite, ali naprijed u tišinu. Inače da vam kažemo što štampamo, ne otkrivimo. Hoćemo. Štampamo pištolj Wingman iz Apexa. Biće gotov za nekih 10 sati štampe, mislim tako nešto, i bit će perverzan. Inače, ostavit ćemo link gdje možda nađete 3D modele, kućišta i čega god želite.
Tin Jurić, za te pare mogu kupiti pravu pro tastaturu. Dalje. Ade Kerry, what the fuck, smiley. Mi se dovoljno smijemo. Ja nije ništa sad, zatvorio sam oči i smijem. Ja ću zatvorim sad isti oko koji je nezgodno. Aj, ja. Robo, je li prodaješ to? Sjajno pitanje. Proka će započeti jednu celu seriju prodaje tastatura, ali samo za odabrane. Dakle, ovo nisu tastature gde ćemo mi nešto da profitiramo. I ne možeš nikada da profitiraš kad je tvrd rad priča, tako će se by the way zvati ceo brand, tvrd rad. Sam nešto propustio? Nisi, ne, bit će ovaj... Da li mogu da budem tvoj PR u, ovaj, u kompaniji? Razmislit ćemo, brate, znači moram da slušam je, znači to je posao koji me čeka, tu je kinta, tu su ribe, bit će kola, znači prva stvar koju moramo da rešimo je hotel. Hotel treba za svaku dobru tastaturu, dva hotela treba za svaku dobru tastaturu, treba nam 12 kila pilećih bataka, malo grilovanih i jedne sunčane naočare. Dule PR, on će da reši sve, znači sve što vam zatreba bit će. Pablo Escobar, mi smo ekseri. Da, s obzirom da smo promenili ime u X, vi ste ekseri. Maturi, ja sam vama stao sad u neki gard, došli mi su reverski cvike i on... Čod A. Broko, da li umjesto Pro Micra može da se koristi Arduino ploča i brutalno izgleda? Može, sjajno. Dalje, Inzira, spaval Mirno Vesić, lmao. Pa, verovatno da, mislim. Spava, mislim, ako nema nekih problema, ako nema problem, tipa, ne znam, sa mokrićem ili šuljevima, ne znam. Popović sam siguran da Mirno spava, pored toga, možda zamisliš koliko bi Vesiću bio problem da izlemi ono što ti radio. Bukvalno. Znaš, ako Vesić bi se baš namučio to. Veliki poraz za tebe, Veske, ako gledaš. Versace, i pritom ima tu paka, koliko vidi. Iđi bez sebe. I na sve to napiše nikak gluplji komentar. Odeš u Gigatron, izvini, pogrešio sam. Odes u Gigatron ili Win-Win i kupis novu tastaturu. Ne piše tastaturu, samo kupis novu. Kupis novu? No. Da. Zamisli sebe kako ulaziš ovako u Win-Win ili Gigatron, onako obučen, nikad bolje ovako. Dajte jednu novu. Dve nove. Pa mali ti šta ćeš, kažeš ti novu. A znaš što te on pita? On ti pita pod pitanje. Jer ova što svi slavimo no, i ova srpska. Srpska koja je ova posle? Jel pravoslavna? Jel pakujem ili za ovde? Đorđe Dabić, ja ode na buvljak uzmem za 10 minuta. Ali kao, ove za... Meni su ove stvari koje mi prolaze sad kroz glavu, razumeš? Ulazim na buvljak ovako, stanem i daj mi za 10. I uzmem za 10 minuta. Daj mi za 10 minuta. Imaš 10. Đole, šta uzmeš za 10 minuta? Pašturu, ne znam, mislim, ne znam. Ali, nije napisao. A šta tebi se nije dešavalo da ustaneš, odeš na buljak i uzmeš za 10? Pa gledaj, tu do 15 da, ali za 10? Ne, nikada. Ti podijem na buljak, kažem daj mi sedmicu. Drugari, skoncentrišite se, molim vas. Ovako su mali, malo koncentracije. Evo, ja samo dalje, molim. Dalje. Dement. Nadam se da sam dobro pročitao. Ja ti ne pročitao sam demet, ono vrat. Snimi video gde pokazuješ sve tvoje tastature koje imaš i one koje si kupio i koje su pravo, znači sve komplet. Dobra ideja, mogli bismo. Znaš šta, pošto ja nisam ispratio baš šta si sve pokupovao, šta sve nabavio, da, snimimo klip, a? Hoćemo, dobra ideja, bravo. Da, Kiša je 06, kaže se plankiram žicu, kaže se. Hvala. Hvala. Uksi 87, svaka čast. I Apple je počeo kao kućna radinost. E, vidiš? E. A mi za razliku od Apple ćemo iz pećine. Znaš, to, sve velike IT firme su krenule iz garaže. Ne, ne, mi podižemo, to je spuštamo se nivo ispod. Znaš, jer garaža je uvijek negdje gore, a pećina, gde je pećina? Ali dobro, mislim, onda ćemo, kad budemo otišli u taj bilioner fazan. Dobro. Daći ćemo nekog zamočeta. Dobro. Znači nešto. Ja može kocka? Može, bravo. Bravo. Dobro. Znaš kako kreće? Kanalizacija. Ninja Korneće, Splinter, ekipa, i petoro, maturi, znači lome. Ne spomni. Sve spomni. U svakom slučaju, lep komentar, hvala. Hvala ti. Stevan Stojanović. Sve je super, samo o ovakvim temama treba se priča 10 klikova kako bi ljudi stvarno shvatili i naučili naprave. Iskreno, ovo je bio pilot projekat, da vidimo kako će da reagujete, odreagovali ste fantastično, klip ima preko 4000 pregleda u momentu kada mi snimamo ovu AMA epizodu. Hoćemo, znači hoćemo, pogotovo što je cijela ideja da vas edukujemo, da vas naučimo nešto novo i da gajimo tu kulturu, jer mi smo ti, bez lažne skromnosti, koji postavljamo standard ovdje kad su tako stvari u pitanju, modovanje i gajimo tu kompletnu PC kulturu. Vi... A brate... Ok, sad ću počitam nick. We are oh yeah, yeah, and we are better than KSI. One month ago. Oh da,
Da, da. Ima i dva lajka. Da, to lajkovao sam sebi sa Kevinog naloga. Kaka si legenda. Ali mator je ono nikad duže ime, komentar nikad luđi, brati. Dalje. Veve Bros. Vekić. U zagradi. Kao Prokić plus Vesić. Zaboravite. Natori. Bravo. To je to. Znaš ono, imao sam ideju, krenuo sam u realizaciju, završio sam, plasirao sam proizvod i stativa. A dobro, sad. Bravo, svaka čast. Jangosu, ne razumijem koja je svrha ove tastature. Pa gledaj, konkretno, svrha ove tastature je što je odvojena, što je ergonomija mnogo bolja. Vjerojatno si mlad pa još uvijek ne razumeš, ali kad budeš krenuo mnogo dugo da radiš da kucaš, ovo je neprilagodan položaj ruku. Pogotovo, aj sad ne možeš da vidiš, u stvari možeš ovako. Kad spustiš ruke, više ako ti ruke stoje bukvalno ovako malo, ne stoje ti ovako. Mi svi na tastaturama koristimo ovako, a kad staviš ovako, mnogo je prirodniji položaj. Druga stvar, možeš da kastimizuješ tastaturu, treće, možeš da isprogramiraš svaki taster kako hoćeš. I četvrto, sama činjenica da si nešto sam napravio je, kako ti objasnim, nezamenjiva. Objasnim dule, samo bih rekao dalje. Ogi 20. Ponovo glupe reklame, brate! Bestavljajte ih više! Ali bestavljajte ih. Čekaj, da li mogu da... B? Okej, okay, tajpo je, B je pored N. Sve okej, okay, sve okej, okay, tajpo je. Ali dobro, ti pišeš komentar, ono... Da. Na YouTube. Isključiš caps lock, ono. Inače, za vas koji to ne znate, kada bilo šta pišeš u caps lock, odnosno velikim slovima, odnosno uppercase, kako god želite to nazovete, suština je da se dernjaš, zato smo i prošli neko klip kao da se dernjamo. To je kad hoćeš kažeš nekom bravo, pa onda napišeš velikim sve bravo. Tako da, ne koristite to, a i ne razumijem komentar. Koje bi reklame? Ste imali neku reklamu u tom klipu? Ali kad smo kod reklame! Kupite Rockstar biće. Pa, naš uva. Dobar je ovaj red. Ha? Šta je ovo? Pa to ti je... Mene se više sviđa... Tropika, guava? Meni se više sviđa stari za... Dobro, nije novi, loš. Novi ima nekih preferencija, tako je... Tako je stari. Johnny Sunday. Johnny, nedelju stara. Ne, ja ga Johnny. Znaš koliko je to čovjek? Ogromno. A to je, kad smo bili, onda kad smo radili WoW. Dobro. Ono, prezentaciju. Onaj lik? To, prilazi lik ovako, to je to. Kreći šibanje, matori, Jana moja pored tu, preko ima nož u torbi, ona će u bubrik da ga šenkuje, matori, ja ga nabadam, on pada, mi bežimo, rešena priča oko, matori, ja sam Johnny, pratim YouTube, faca si, opa, pa gde si, brate, moj najjači, dobi, kume, pa gde si? Pusti priču. Johnny je inače admin kod mene na X Gamingu, kod nas na X Gamingu, non stop je prisutan, faca, mnogo dobar momak, cepa rakicu, na mesto čovjeka, baš na mesto, pozdrav za tebe, Batej. Veliki pozdrav, Johnny. Da. A da vidimo šta je napisao. Da. Pa ne zubima, aco! Ali aco! Duguješ, aco! Duguješ čekivan i odličan video, još samo da krene proizvodnja. Hashtag tvrd rad. Vidi se. Tvrd rad. Denis HD. I on isto, jako cool lik. Super, respekt za uloženje, trud i strpljivost. PS, češće snima jake klipove, ovakve klipovi su mi živanci, a iako traji po 30 minuta, vredi gledanja svaki taj minut. PPS, pobjeda poraz, slučajno. I ako bi mogao da staviš u opisu linkove do dela koje si nabrojao, pogotovo za one žice na Kotoru, to nigde nisam vidio do sad, isplata se za ovakve i slične projekte. Imate u opisu još jedan put link, Proka inače i odgovorio, tako da slobodno prošvijete malo i po komentarima, nađe se po nešto pametno od nas. Po nešto. Po nekad. Pogrešimo. Andrija YouTube. I vidi kako je mio i drag i preeksponiran. Malo. Za trećinu tastatura je $40, u zagradi bez lemelice, vreme i programiranje. U prevodu kupite tastaturu, imate komplet tastatura i miš RGB 10.000 DPI, koštuju oko $30 u obližnoj prodavnici. Pa dobro bre, Andrija, leb mu, poljubim. Već smo objasnili, nije stvar u tome. Stvar je u tome da ti u jednom momentu možeš napraviš takvu tastaturu da niko ne može da ima. Kao što smo mi radili sa XR-om, recimo. Bitna je stvar, za $30 mehanička tastatura, samo tastatura nema. Također nema kompletu sa mišem. I to što ima za $30, $40, $50, $60 je đubri od kvaliteta. Imaju te takozvane Memcanical. Da, no to... Gde je membranska tastatura, gde klik na toj membranskoj tastaturi i posjeća samo na mehanički. Bloody. Ha, bravo! Izmislio toplu vodu.
skoro sam na ovoliko bio da tako prospe malo. Da, da, malo čisto, da. Ko za pokoj duše ono je. Dušan Tomić, Proka IQ 200. I kada sam ja s Prokom u klipu, Proka IQ 201. Nikola Lazić, za 40 dolara kupim tastaturu i ne mučim se. Ja razumem, znači, ja razumem da postoji jedan lik. Razumem da postoje dvojica. Ali stvarno ne kapiram. Ljudi, stvarno ste instant generacija postali. A nije, znaš koji ti je fazan? Ljudi, to ti je moment da ti pokažem ovako da imaš krompir i da možeš sam da ga isečeš, napriješ pomfrit kući, ulje, sve i da ga napriješ da bude baš dobar. I da ga posluješ, staš na koliko si hteo. E, da bude tvoj. I tako. Da ga napriješ ako ti hoćeš, ja ti kažem, evo imaš ispred da ti da ga kupim. A baki, pa da ga pečem, nađem šerpu, pa ljudi imaš šerpu, ulje, podgrijem ulje, što ispržim se normalno, ne može. E, to ti je taj moment. Daj ako može ono, znaš ono, ne ide tako. I nije poenta, znači poenta je tome da ljudi naprije, ja ta statura sad ovo ne samo nju koristim. Poenta je tome što sam napravio... Daj statura, pokaži ljudima, daj pa pokaži. To je moje, bre, razumeš ono? Evo, vidi brate, ono. Vidi kako je lepo, ono. Pogledaj ovo. Tvrd rad, brate. Tvrd rad. A čekaj, napravljam poklopac dole. Poklopac? Od sladoleda. Da! Od kutije sladoleda, bravo, Proko. Bravo. Pa ne, ali... Ljudi ne kapiraju, bre, šta je fora s ovim, znači... Tvrd rad! Quattro! Fora je u tome što jednostavno sam napravio da meni, da je za meni, da meni odgovara. To ti kao, ne znam, kad uzimaš stolicu, brate, pa tebi baš odgovara. Znači, to su stvari koje napraviš i da traju. Meni, pojenta u tome što ljudi ne mogu da skapiraju, nema šta drugo da se pokvari. Meni ako crkne taster, to ti je 0,35 centi, da ga prelemim i zalijem drugi. Izvinim, ovako. Ako mi crkne prvo mikro, to je 1-2 dolara. Nemaš šta da se pokvari, bukvalno. I, brate, trajeće za života, nemaš šta, jedino ako ne slomim rukom. Ali onda opet ištepaš drugu, zalimiš, iste ove delove prelimiš tamo i gotov si. Znaš, to je fora je. Ali ne, kupi drugu za 30 dolara. Uglavnom, šta je suština? Suština je da ljudi koji imaju ispod 15-16 godina, to je potencijalni ljudi, još uvijek su deca, i cela ova generacija je instant generacija, ne mogu da vam objasnim koliko mi se srce stegne. Mrtav sam ložen kada ovo pričam, koliko ne znate da uživate u životu u stvari. No. No. Ču imam pecanje? Ajmo, mučko, ajmo pecanje. Aj. I za kraj, Ilija Pi. Ilija, legendo, veliki pozdrav. Ilija je ozbiljna njuška. Veliki pozdrav za tebe kao i za Johnny-a. Bukvalno Ilija je tu svaki live. Ilija je tu koji mi šalje dok sam ja na poslu, kad okačim s Instagrama storiju, mi pošalje kao Matori Kotlići. Šalje mi snimak kako pravi kotlić ili peče ribu u talandari i onda ga ja mrzim. Natori, doći ćemo i iznabadat ćemo te zbog toga. Da, i poješ ćemo svu ribu, vam. Bukvalno. U, što se čuje, štampači, ja. Čuli? Napravi tastaturu za 3 sata, edituj video 3 nelje. Tako je bilo, stvarno. Znaš šta je najsmješnije? Što oni ovaj tvoj proizvod zovu edit. Da. Proka je bukvalno došao. Sve što smo se zalagali godinama da izgledamo profi, Proka je sa svojim editima usro, da izvinjate izrazu. Ne, ja stvarno ovaj, Dule zna, to ti je moment bio ono kao Proko, nikad neću zaboraviti razgovor. Matori, je možeš ti jednom nedeljno, znači jednom nedeljno, da izbaciš jedan video, ali sa normalnim editom. Samo mi jasno zbog čega ja više ne snimam klipove. Znaš kao, molim te, samo normalan edito. Pokušali smo sve i na kraju smo došli do sljedećeg. Proka je lik za live. I to poznate po kom sistemu? Po sistemu da mu mi napravimo scenu i samo ga pusti na to što si napravio. Ljudi kao, udri. Ne može. Ok, kipo, ostavite nam oštri. Hvala vam za još jedan pregled. Hvala vam za podršku. Vidimo da vam se ama mnogo sviđa. Opalite like, ostavite komentar, šerujte nas. Šalim se, ne morate, te tako gej, šeruj. Šeruj me, te ovaj likić negdje. Ali raširite priču da AMA Show postoji i mnogo nam znači. Također, zapratite nas na svim društvenim mrežama, pa da ne tupimo mnogo, vidimo se uskoro nekom novom klipu AMA Show-u, šta god to bilo. Halo, za tebe. Bitan je poziv. Istina je, da. Ma da bi naša publika super, da.